Da li ste vi, naši dragi slušalci, čuli za ovu sledeću životnu istinu? Pa kaže, pametan muškarac i pametna žena znače romansa. Pametan muškarac i glupa žena, afera. Glup muškarac i glupa žena, trudnoća. A pametna žena i glup muškarac, pogodite šta? Shopping! Da. I to će biti današnja tema naša. Mi smo danas, pametne žene? Mi smo uvek pametne žene, posebno kad se ide u shopping smo isključivo pametne. u ovoj temi. To jest, probat ćemo da budemo pametne, pošto sam ja pre 10 minuta sela da pogledam koje su najpopularnije modne marke na svetu i onda sam shvatila da od svih nabrajanih ja znam 3. Tako da i nisam mnogo pametna. Ja znam sve marke, ali to ništa mi u životu ne smeta, jer... Da živiš lepo. Da živim lepo. Koja je tvoja omiljena marka? Modna marka? Modna marka? Pa ne znam, volim ja dosta dizajnere. Kad bih imala pare, volila bih da kupim nekog dizajnera. Tipa sviđa mi se Alexander McQueen šta pravi. Dobro, Chanel, naravno, to mislim da se svima sviđa na planeti. Meni ne. Pa, malo i precenjeno ponekad. Sve te jake modne kuće su mi mnogo kič. Pa dobro, Chanel nije kič. Meni se ne sviđa uopšte. Da, slažem se, Louis Vuitton mi se ne sviđa. Mi je ala ganci mala. Da. Skroz od glave do pete. Ja ne verujem šta Versace pravi tipa za gore za muškarce i da to ljudi u realnom životu to nose. Tipa oni zlatni lavovi, tigrovi, ona ludila, znaš. Gde to da poneseš i zašto bi to nosio? Vlašku malu. U Vlašku malu na svadbu jedino tu. To su ovi... Ali nisu sve isti. Gangsteri kad dođu iz... Volim dosta ovog dizajnera, mislim da se zove Zahir Murad, tako nekako se zove, i on pravi baš onako visoku modu haljine i ja sam onda otišla u napadima svog ludila na Google da vidim koliko to možda košta i shvatila sam da neka najjeftinija varijanta tako košta oko 10 miliona dinara i rekla sam sve je okej, pa to je najjeftinija kao. Lagano. I čekaj. Bilo je lepo vreme dok je Terranova radila u Nišu, jel da? Ne, mrzim Terranovu. 10 majica za 1000 dinara. Milina, kupiš 10 majica i to sam kupila, na primjer, da ne kupujem krpe za čišćenje. To ti je pametno, i onda da. Jeftinije dođe. Skroz je cool. Pa kad smo kod dizajnera, ja ću da pozdravim nišku dizajnerku, Jelenu Dimitrijević. Ja se nadam da nas sluša. Ako nas ne sluša, vi što nas slušate, obiđite njen lokal koji se nalazi u tržnom centru Kalča. Ima i naravno na društvenim mrežama stranica. Desno curica mnogo lepo radi. Ona slika na platnu, pravi je šarpe, onako, baš lepe dezene i tako da podržavam te mlade umetnike koji onako imaju baš neku lepu crtu svoje ruke. Znači neke svoje kreativnosti koja nije preslikana bukvalno ni sa čega, nego onako nije elegantno, a daje mu eleganciju neku. Daje mu taj neki trn u oku. Da, baš je... Mislim da je sad pravo vreme da predstavimo našeg prvog gosta. Drugog Šani. Jovana. Bio Miša. Izvinjavam se. To sve po porodičnoj liniji. Napotizam jedan čist. To jest nepotizam jedan čist. Znači, Jovana! From MM Boutique. Idemo! Ćao svima! Ćao, slobodno. Ja ću sad nešto da uradim, da vam zamažem oči. Ajde vi pričate dok ja uzmem to. Jole, kako se ti osjećaš danas? Jole, kako se ti zoveš? Ljudi, ja imam tremu, ovo je strašno. Nema trema, sve cool. Ja tebi poklanjam ovaj badge naš Makadiša 18. Da zamažem očima ovim našim da zamažem uši ovim našim slušalcima, kako bi oni došli kod nas u emisiju i dobili badge. Zato ljudi, izvolite, dobrodošli ste. Izvolite, Jole, predstavi se. Pa, prvo mnogo hvala što ste me pozvali i što ja učestvujem u vašoj emisiji, baš mi je onako laskate. Ma ne da ti laskamo, nego... I stvarno imam tremu. Drugo, što se tiče teme ove današnje emisije, ja mogu da kažem prvo da smatram da je generalno najveći problem u tome što ljudi generalno svi imaju neke svoje idole, uzore i onda dosta idu tu neke kopije i onda ta neka preslikavanja što u stvari mnogo out. In je kada budeš kreativan i budeš svoj, napraviš svoju kreaciju, budeš jedinstven, poseban. To je mnogo bolje i kvalitetnije, a nekada
se kopiramo međusobno. A ko se kopira? Šta misliš koliko trenutno u Nišu devojke onako najviše? Pošto Jovan inače radi u MM butiku, ne znam jesmo rekli. MM butik nam ovo nije platio kao reklamu, ali mogo bi. Ja mislim da bi mogo. Inače ne damo Joleta. Da, i reci nam šta ti misliš, pošto kod tebe dolazi veliki broj žena, devojaka, svih dobi. Koga žene najviše imitiraju, kopiraju? Pa ne, sada je trenutno aktualan Šani. Ja sam uvek aktualna. Šani, ti si Šani nosimo u trendu. Na ramenice. Pa ne, sada je nešto u Nišu aktualno dosta, to je Chanel broš. To moram da napomenem, to je ona u Nišu iz tako. kineske. Pa dobro, Kinezi doneli. Videla sam ja da su doneli pozdrav Kinezi. za AliExpress. Pozdrav za AliExpress i za Kineze. Sve te modne promašaje. Tako je, ne tako modne. Ja ne znam šta je ono. Životne. Ja se ne slažem. Onaj hit promašaj. Ja se ne slažem, Dijana, ja ne znam kako smo mi živjeli pre nego što su Kinezi došli. Jer Kinezi su nam doneli šljokice, ludila, torbice, majčice, šljaštiće hula hopke i šta sve ne. Debele čarape. Ranije to nije bilo. Ja, na primjer, sam pričala sa plesačicama ranije, tipa kad prave frizuru, pa one, znate one španske lokne što idu kao u šestice. I meni su pričale te plesačice da to, znači muka ti ceo dan ideš na ples i ceo dan bukvalno provedeš pravići frizuru, šminkajući se, jer to nisu imali gde da kupe, a sad odeš u kinesku. Kupiš lepo cirikon i nalepiš ih, i to je to, ideš. Pazi, živeli Kinezi za te stvari. Tako je. Živeo AliExpress za milion džidžumidža tih sitnih ili malo krupnijih, ali što se tiče garderobe, ne. Pa mislim, dobro, zavisi. Pazi, njihova građa, kineska, to jest. debljina, širina, visina, bukvalno nema veze s našom. Nemojte da kupujete brushaltere. Vodite tamo, znači, jer kineskinje nisu baš nešto, znate. Oni su klasičan primjer optičke varke. I to je to. Jole, ti pošto nas dve, koliko nas dobro postavljaš na skali od 1 do 10? 500. 500? Dobro, pa kad je 500 u pitanju. 500. Ajde nam kaži da smo mi in ili out. Pa vi ste in iz razloga što ste vi svoje. Jole, crveniš. Pa da, ljudi, sramota me znači. Ne pričaju to, Jole, super si nastavi. Da, vi ste in zato što ste pre svega svoje. I zato što nas pre svega voliš. Da, i zato što ste dosta kreativne, i zato što se ne oblačite u moj butik. Šalim se. Ovako, prvo da vam kažem nešto. Smatram da je pre svega najveći problem devojaka i žena koje prate modu je što sve jedna na drugu liče. A to je veliki out. To je mnogo ružno vidjeti da su sve devojke copy-paste, što bismo rekli. U potpunosti se slažem i ovo je sad malo ima veze, nema veze. Danas sam gledala nekog našeg poznatog šminkera, njegov Instagram, i sad ja gledam tu neku ženu i ona mi skroz mislim da je jedna druga, kao neka naša estradna ličnost. Međutim, vidim, piše neko drugo ime. Ja ulazim kao, bože, šta se ovo dešava? Znači, ova devojka izgleda identično kao ta neka druga devojka. I onda shvatim, one su išle kod istog plastičnog hirurga i to je sad in. Znači, ravna brown kosa, usta, smoky eyes brown, to je to. Pa. I Chanel, kopija Chanel ovog, kako se zove? Broš. Drugi problem što bih mogla da kažem jeste da veliki uticaj na problem kod nekih mlađih devojaka je to što majke uopšte lepo ne utiču na svoju decu i uopšte ih lepo ne savjetuju i dosta im dozvoljavaju da se i provokativno oblače u svoje male godine i da nose neke stvari što uopšte nije u skladu sa njihovim godinama. Da. Mora da nam kažeš koje stvari, jer ti to znaš. Ti si upoznata. Pa ne, tipa dođe mi dete od 15 godina i traži mi dekoltirano i golo i gluposti neke, znači traži mi šiljcima. Da, traži mi štikle od 15 cm. Ti imaš bruseve sa šiljcima. Zašto mi nemamo te bruseve? Imamo rođendan, imamo 8. mart, imamo dan sestara, imamo ovo, imamo ona, a nemamo te bruseve. Kao poklon. Zašto?
Biće. Zašto mi nemamo popust? Biće u narednoj emisiji. Za već u narednoj emisiji ćemo, Dijana, da imamo... Biće iznenađenja. Evo, ja te obećavam da ću naš badge da nosim na tvoj brus. Ali taj badge, Chanelov badge, znači ja verujem da većina ljudi imaju fake badge kinezi doneli, ja sam to videla. Pa uglavnom 99% ljudi imaju taj fake. Da. Jer pravi košta mnogo, Šani. Da, pravi mnogo košta. Koliko košta? Sigurno nekoliko 100 evra, možda čak i 1000. Sasvim sigurno. Mnogo košta. Ali pazi, to se tačno vidi. Ja ne znam da li vi možete to da provalite. Ja tačno vidim ko se obuko skupo. Iako on ne izgleda onako upečatljivo i tačno vidim ko se obuko jeftino. Tako da, malo ako, ne znam, pratite to, svako ko malo prati to zna šta je fake, šta nije. Tako da ne možda prevarite... Ne, iskreno bih dosta savjetovala sve koji nas slušaju da malo počnu više da čitaju, da se edukuju što se tiče mode. Ako baš žele da prate modu, neka pročitaju šta je izbacio u New Yorku, šta ovamo, šta onamo, šta je in, šta je trend. Tipa, proleće 2019. je in tufnice, perije, marame oko vrata. I šta smo još nešto bili rekli da je samo trenutak... Da, Mozak obavezno. On je uvek in. Šalim se, pazi, ja realno sam neko ko ne prepoznaje brendove. Jole, si setila šta je? Ne mogu da se sad još nešto ima, ali... Ja ne poznajem brendove uopšte. Kad tako razmišljam koje znam, sviđa mi se kako zvuči Dior. Znaš zašto? Zato što me podsjeća me na... našu marku, onu Ktitor. Sjećate one reklame kad izađe kad bau, Ktitor. Eto, mi kao onako moćno, znaš, kad se obučeš da budeš topa. Šalim se, onako, baš mi je moćno, lepo mi je. Ja nisam oduševljena njihovoj kolekciji, iskreno. Ja volim Givenchy. Lepo zvuči, kako izgleda njihova kolekcija? Pa onako više je za bogate tetke, ako mene kako izgleda? Pa izuzetno elegantno, svedeno, ali klasika neka, da. Klasika. To bi se tebi dopalo čak. Da, tebi bi se to dopalo, da. Givenchy ima dobre torbe ove godine. Sve Givenchy. Pojma koje je Givenchy. Sve moje koleginice imaju Givenchy torbe, pokazat ću ti. Pa ne bih baš rekla da su Givenchy. Pa dobro. Givenchy made in China. Made in China, ali Kinezi uzmu taj veliki brend tipa Givenchy, sad on se piše Givenchy, recimo, i oni promene jedno slovo samo. I onda ne možda ih tužiš jer kao gde si to vidio, nije Givenchy nego Givenchy, naprimjer. Ja nešto što iskreno najviše volim lično jeste Valentino marka. Bravo, Joli, ali na primjer najviše volim njihove torbe. Jer su dosta šarene, imaju one perlice, nitnice i skroz su cool. Ali čisto da vam kažem da na primjer jedna Valentino torba košta možda tako od 5000 evra pa naviše. Ja volim najviše, Dijana ovde, najviše volim iz Pazara Original Levis. Ja se oblačim po second handovima mahom po second handovima se oblačim i to je meni skroz okej. Ja volim handmade stvari. Znači kad uzmeš stare farmerice i sečeš na pola, dodaš drugu polovinu drugih starih farmerica koje su pohabane negde. Meni je to cool, ja volim te stvari. Da, što mi neko rekao Da, i tipa, izvini Šani, Gucci, iako imam par stvari, ovo mi je malo ono... Izvini. Excuse me, zvezdo. Ja imam Prada torbu. Ti sljedeći put dobiš zlatnu stolicu, Šani, ja će čušnemo pored tebe. Nije problem, može i na jastuk. Pa dobro, Gucci, ja mislim da je Gucci marka, iskreno, meni tako deluje, za bogate tinejdžerke. To uopšte nije, mislim, ne može žena, može, naravno, svako može da radi šta hoće, ali nije mi nekako za neku damu koja ima 30 nešto, 40 godina da nosi Gucci bilo šta. Jer nekako ne ide. Koja je to marka? Jel znaš kada vidiš... Hermes. To je kada vidiš konja. Hermes, Šani. Hermes. Ali piše H. Palčito se Hermes. Ali to je ona marka što kada nekoj haljini košuljici vidiš konja. To je Hermes. Kada vidim konja. Da, to je njihov više simbolični znak. Kao što je za Gucci ona... Znači svaki trg je u Hermes. Ne, ali... A što sam htjela isto da vam kažem, tipa Dolce & Gabbana, znate da prepoznate, na primjer. Da, ima cveć. I više slojeva, i jarke boje, i to ti je uglavnom Dolce. Ja volim više... Znam da prepoznam Lacoste bez rukavi. Znam da prepoznam Lacoste zato što ima ono klasično one kragne. Ali da se i vratimo
svaki brand ima i svoj parfem. Ja obožavam Gucci Guilty parfem. To je fenomen. Obožavam. Pa ja ne znam da obožavam, ali obožavam jedini parfem koji znam kako miriše, koji bih prepoznala, pošto generalno ne pamtim te stvari uopšte. Dolce & Gabbana Blue. Light. Da, dobar je, dobre. Svi ljudi na svetu. Ali ja sam navučena na Gucci Guilty. I da, sviđa mi se muški Koloseu. Mislim da i njega bih prepoznala. Nisam sigurna, ne držite me za reč, ali eto. Ali čisto tek da ja vama sad ubacim ovu informaciju, dragi slušalci, i moje najdraže... šta ste vi meni sada trenutno? Lepše polovine. Desna ruka i desna ruka. Desna ruku i desna ruku. Ovako, kaže, ti dizajneri, pošto tu se obrću milioni u toj industriji, oni zapošljavaju svakakve neke ljude. I sad zapošljavaju između ostalog i te neke ljude koji manipulišu našim umom da bi mi sve ovo znale. Oni veruju da kad žena čuje štikle o pod sopstvene, ono tak, da će više para da potroši. I zato sve te ogromne kuće koje tipa imaju svoje radnje, nemaju tepih nigde, nego mermer ili pločice dole. Jer žena kad čuje kao svoje korake štikle, onda ne znam, ima veće samopouzdanje, ili ne znam šta se desi, i onda više para potroši nego ovako. Zanimljivo. Zato ja nosim patike i oblačim se na autopijac. Živela autopijaca. Živela autopijaca. Tu možete da kupite original Esprit haljinu za tipa 150 dinara, jer ovi ljudi što su je doneli ne znaju da je to Esprit haljina. Da znaju, verovatno bi više. Mislim da ima pogrešno slovce. Da. Verovatno bi više koštalo. Pa definitivno najbolji terapeutski lek za neku depresiju ili bilo koju žensku muku je shopping. I to je proverena stvar. Može biti. To je proverena stvar. Ja sam, na primjer, kupovaličarka, to priznajem. I hvala mu mužu što poštuje tu moju odluku, da sam priznala samoj sebi. I ja jedan dan ako ne kupim bar, ne znam, gumicu za kosu ili nešto, nisam živa. Bukvalno. I više stvari kupim zato što mi se sviđaju ili zato što bih njemu to dajem opravdanje zato što su jeftine, nego zato što mi trebaju. Apsolutno mogu da se složim sa tim. Žene su inače poznata grupacija po tome što mnogo vole da troše pare, pogotovo tuđe, i što kupuju stvari koje ti nisu neophodne. Znači, šta su stvari koje ti nisu neophodne? Hrana ti je neophodna, patike jedne su ti neophodne, ali nisu ti neophodne 3 patike u 10 različitih boja. Realno. Nije realno, treba mi. Pa znam i meni isto. Ja postavim jedno pitanje za vas zanimljivo kad završimo sa ovim još zanimljivim činjenicama. Kažu da najposećeniji dan za shopping, kad su radnje najposećeniji, kad je najveća ludnica oko toga, je subota pre Božića, ali mislim da se to odnosi na Ameriku i Evropu. Mislim da je to kod nas definitivno dan, dva pre Nove godine. Da. Šta ti misliš, Jola? Kad je najveća gužva? Da, tad pred Nove godine i, to jest nedelju dana možemo kažemo pred Novu godinu, mada i 31. popodne ume da budu ljudi mnogo. I uglavnom maj, jun, kada su mature, proslave, svadbe, tad je najveći shopping. Ali dobro, to je kod tebe. To je u Nišu, da kažemo. Pa ne, slažem se. Mislim da je kod tebe. Za mature. Da, za mature što se tiče garderobe, ali generalno na shopping, ceo shopping tu ubrajamo i... To. Da, onda je najveći shopping u avgustu kada je rasprodaja letnjih stvari. Ja mrzim leti da idem u shopping, ne znam zašto. Ja volim. Mislim, nije kao da onako plačem i kupujem daleko. Najprodavaniji džopke na svetu su farmerice, majice kratkih rukava i topovi. To je skroz okej. I da. I to je nešto što uvijek žena treba da ima. Sada ne solimo pamet što tako treba da ima. A kaže, žene koje, po nekom istraživanju, žene koje kupuju odeće, koje više para troše da kupuju odeće, misle za sebe da su bolje od žena koje kupuju, na primjer, opremu za kuhinju i po kućanstvu. Ne znam ni ja šta da mislim o tom. I slažem se i ne slažem se. I ja isto. Ali ja sam i s jedne i s druge strane, tako da, razmislite vi što ste... A šta najviše volite da kupujete? Vas dve?
Hranu. Desna ruku. Desna ruku, to sam ja. Pa ja definitivno najviše volim da kupujem stvari za moju dnevnu sobu. Znači, to sam napomenula par hiljada puta u emisijama i volim to, volim svećnike da kupujem, volim ramove za slik. Što se tiče garderobe, ne znam, sve volim. Sve. Nemam ovo. A čekajte, na primjer... Samo trenutak. Desnu ruku pijem ti kafu. Desnu ruku, šta najviše voliš da kupuješ? Pa najviše volim da kupujem mojoj sestri poklone. Oh, that's adorable. Nade, to nije istina. Ako nekog zanima, ja najviše volim na svetu da kupujem cipele. Pod cipele mislim čizme, patike, štikle, sve. I mislim da 90% žena pati za cipelama. Tako je. Ja ne. Ali evo da... I parfeme, i kozmetiku. Ne. Cipele i kozmetiku, sada, to je svećnici, živjeli svećnici. Povodom toga da citiram Marilyn Monroe, daj ženi prave cipele i osvojit će svet. Tan. Ako Marilyn to kaže, mislim, što god bi mislili o Marilyn. Žene koje su kupoholičarke imaju manje bora i osjećaju se znatno mlađe od onih koje ne vole shopping. Žena koja ne voli shopping. Ako postoji žena koja ne voli shopping, javite nam se, molim vas. Verujem da je ovo istina. A većina žena koje vole shopping imaju više samopouzdanja i ređe pate od depresije. Živa istina, to je apropos one priče da shopping leči sve. Da. Sad imam jedno pitanje za vas. Koja je razlika između ženskog hira prema garderobi i praćenje mode? Praćenje mode. Koja je razlika između toga? Znači, žene to mnogo kupuju, ali da li neki iz hira, a neke prate modu, pa sve da imaju ono... Pa mislim da ima razlike, jer postoje neke žene koje od toga što prate modu na nekom baš onako ozbiljnom nivou, da kažemo, bukvalno naprave karijeru, žive od toga, hrane porodicu, kupe kola, znači, i stvarno su fanatici, mnogo ih to zanima. Ne razumijem sad što pa tipa te neke influencerke, kako se zovu, kako god. To su žene koje prate modu, ali na mnogo dubljem nivou nego mi. Znači, mi smo laici, znamo da postoje te marke ili što god. Ali kako ona zarađuje od toga što prati modu? Pa tako što njih ti veliki brendovi zovu u Pariz na Fashion Week, zovu ih ovamo, zovu ih unamo. I one bukvalno tamo idu i onda pišu o tome, plasiraju to ljudima kao što smo mi. Pa sada da li nas to zanima, da li će pročitamo to ili nećemo. U svakom slučaju imaš časopisi, znači, modni blogeri ili tako nešto. Da, ali imaš i časopise koji se time bave. A s obzirom na to da je ta modna industrija izuzetno moćna, znači možda čak u 3-4 industrije svetske najmoćnije se ubraja, tu ima puno pare, ima ljudi koji se vrlo ozbiljno bave time, tipa neki ekonomisti koji samo to rade, koji obrću milione samo na tome. Tako da nama to deluje, meni iskreno, pošto ja volim modu, radoznala sam i sve, ali nisam neko ko sad to ne zanija koliko prati, deluje presmešno, a zapravo kad malo bolje razmisliš o tome, to je biznis treći u svetu. Ne znam šta, ali u stvari. To što je Jovana pitala, mislim da je mislila na individualnu osobu koja se ne bavi modom, nego samo po sebi ili prati modu ili je hir. Mislim da je hir mode samo podsticaj društva i njihovo uticanje na to da se ona pokaže, da preko tih nekih moćnih brendova pokaže neku svoju veličinu, veličinu svog karaktera ili ne znam nija čega, a da praćenje mode je samo ono što ona voli. Mislim, smatram da svako od nas prati modu donekle, jer pođemo od onih brendova što smo malo pre nabrajale, svako je različit i svako je za sebe. Tako da mislim da nijedna žena kako god da se oblači, ne odstupa od mode. Samo odstupa od možda tih nekih kombinacija što bi u modnom svetu oni sparili. Da. Dobro. Ali ima i žena koje prati modu iz hira, koje to ne zanima, kojima je sve jedno da li je to nešto zatvoreno ili otvoreno, sve dok je u mod, šta god. I mislim da su to predstavnici te neke estradne ličnosti, koji bi obukli bilo šta, sve dok je to u trendu. Dobro, to je svako. Sad, imam ja pitanje za vas. Naprimjer, kako biste slepa osoba sedi s vama, koja, nažalost, je slepa od rođenja, kako biste vi o slepe osobi objasnili boje? Kako biste, na primjer, objasnili crvenu boju? Kad ti se piški. Dobro, zanimljivo. Kako crnu boju? Mislim, crno nije boja, ali ajde. Inače, koja boja je skup svih boja? Crna ili bela? Crna.
Ne. Bela? Bela. Nisam to znala. Zato što mi boje vidimo kad, to je malo sad fizika, ja ću da pametujem, spektar svih boja, onda kad telo upija sunčeve zrake, mi to ne vidimo. Mi vidimo one koje on odbija, zrake koje on odbije. I znači kad, na primjer, svetlost je crveno, nešto mi vidimo zrak koji se odbija, to je crvena boja. I ona se nama tako u oku reflektuje. Crno upija sve boje, a belo odbija sve boje. Da. Svaki dan čovjek nauči nešto novo. A reci nam ti, Jole, kako se ponašaju devojčice na maturu? Pošto ja znam da sam kad sam išla da kupim haljinu za matursku plakala, da je to bilo strašno. Mislim, sad s ove distance to izgleda smešno i nije mi jasno šta me pa briga, ću kupim haljinu i ću odem tamo, ali tad je to mini katastrofa. Da. Jel to je dalje aktuelno? Da, imaš više vrste devojaka koje dolaze za maturu. A, na primjer, prve su one normalne koje znaju što žele, dođu, probaju 3-4 modela i već znaju na čemu su, šta hoće, šta neće i to. Imaš one devojke koje dođu, kažu, tražim haljinu, ti pitaš kakvu, ne znam. Koju boju, ne znam. Koji model, ne znam. I stavim onako i bledo te gleda. Pa onda imaš one cure koje traže, cipele, mala matura, znači kraja 8. razreda, traže cipele 15-icu, to je mnogo visoko. I ona traži to, mini suknju i dekolte. I ja stvarno, kao što je u prodavnici zabranjeno maloletnicima da se prodaju cigareti i alkohol, tako i ja se nekako osjećam da mi je zabranjeno da maloletnici prodam tako nešto. I onda se trudim tu da i pojasnim, da i ponudim da nešto, ali ne. I tu, znači, imamo problem sa majkama koje dođu i ćute. Deci im se deru, ona to želi, majka ćuti i majka za to da 15.000. Majka, mislim, dosta tu se vodi, ali sve zavisi od osobe do osobe, ali uglavnom... Zavisi od društva. Da, i više od društva, da. Zavisi od društva i od toga što majka kući ne bije, nego je vodi u shopping. Šta bre, 15.000. Nema, mislim, pazi, ja sam neko ko bi dao za nešto što mu se sviđa i 15.000, ako je 15.000. Naprimjer, za obuću, za gaće i za hleb ne štedi. To treba da bude kako treba. Mudro. Ali, što se tiče drugih stvari, pa neke majčice, pazi, nemam problem da kupim majčicu od 200 dinara, nemam problem da kupim majčicu ni od 12.000 dinara, ako je to nešto što mi se stvarno mnogo sviđa. Razumeš, ako je baš nešto mnogo, mnogo drugačije, ali to se kupi i onda se to čuva pod staklenim zvonom. Daj Bože. A koji ste vi tip osoba? On je lep. Da, dobro, naravno, desna ruko i ti desna ruko isto. Ali pitanje za vas, jel ste vi osoba koja kupi nešto što im se sviđa i onda ga čuva za specijalne prilike ili ga nosite odmah? Nosim odmah. A ti desna ruko? Ne znam. Iskreno, kad sam bila mlađa, kupovala sam stvari da se dopadnu mojoj sestri kako bi mi ona davala njene sve. Znači, da imam ja njoj nešto da dam da nosi, da bi ona meni da. Ali uglavnom, ali nisam uspevala, onda sam plaćala njoj da mi daje da nosi. Jer ja nikad nisam znala da obučem. Ja tipa sam bila kao mlađa takva. Daju mi tipa 2.000 dinara. Ja odem na pijac, kupim 2 para farmerke, trenerke i 3 majice. Dok moja sestra sa 2.000 dinara ode u Abakus, Time Out u pitanju, i kupi providnu košuljicu. I nikad mi nije bilo jasno kako ona kupi za te pare jednu providnu košuljicu, a ja toliko stvari. I onda dođe te godine i onda ja shvatim da ja nemam šta i onda ja sam plaćala mojoj sestri da mi tako dana veče da obučem nešto. Nema na čemu. A inače... Wow. Samo wow. Da, to je bila fora, da se kupi, to jest da ja njoj proda majčicu. Čekaj, sekundu, ali ja tako kad kupim nešto u nadi da će to njoj da se dopadne i da ona tako da se menjamo sa stvarima, ona samo kaže, nije nešto. A je ono niti da nožni da kažeš sestri u 4 oka, ne moraš na mikrofon da se dereš. Molim lepo, sada ceo svet zna. Ja moram da kažem da ono malo što ste pričale za ture i devojke kako razmišljaju u tom periodu i što se tiče oblačenja, ja sam bila takva i meni je bilo opterećenje i morala sam, pošto sam iz Zaječara, morala sam da idem u Beograd da kupim, pošto to je veći grad, znaš, imaš veći izbor, nešto što definitivno imaćeš unikatno, ili tako to, naravno pojave se 5 devojaka sa istim haljinicama, ali nebitno je to, bitno je stvarno bilo bitno kako se obučeš i to je najveći akcenat cele te večeri. Međutim, kad je došla moja svadba, ja sam se trudila da uradim venčanicu onako kako ja želim, onako kako ja volim. To je bilo tako, ali je toliko bilo nebitno kakva je. Znači, bukvalno, samo zato što je deo toga, deo venčanja i ta haljina,
Zato je ona bila tu. Inače, toliko mi je bilo nebitno i toliko mi je sad nebitno šta nosim i gde nosim. Naravno, mislim, nisam neko ko se sprema 5 dana i ko razmišlja. Volim da imam kombinaciju u glavi i uživam u tome, ali nemam problem da obučem bilo šta. Da. Uopšte mi nije to caka. Pa to izgleda ide s godinama, sazriš i nađeš nekako svoj stil i onda si uvek i kad se središ i kad se ne središ u tom si nekom svom fazonu. I briga te, dok mislim kad si mlađa da nemaš pojma šta si ti, ko si ti. I onda ti je to toliki stres da se predstaviš u što boljem svetlu. Da, to je opet društvo. Znaš sad na primjer nemaš problem da kupiš patike na pijaci, nemaš problem da dođeš da kažeš kupila sam patike 1000 dinara. Tad mi je iskreno bio problem, razumeš, jer ako mene je bilo to društvo koje kupuje patike od 7-8 hiljada dinara, nas je 3 bilo, mislim i danas i ono sve, mi ne možemo da kupimo od 7-8 hiljada dinara patike i onda ja dođem sa upol jeftinijim patikama i onda tako mutim nešto, ćutim, krijem levo desno i tačno te društvo onako gura da forsiraš sebe, da garderoba opisuje tvoj karakter, brate. Zašto? Da. Nemojte to da radite. Mislim, dobro, hvala Bogu, porasli smo i sve to i prođete i vi kroz taj period, ako nas mlađi slušaju, ako ne, pišite nam, vi koji nas slušate, šta ste vi radili, šta ste vi kupovali, šta ste volili da nosite, šta sad volite da nosite i da li mislite da odelo čini čoveka? Kaže se, odelo ne čini čoveka, ali ulepšava devojčicu. A isto se kaže... Ja mislim da danas devojčice ne postoje. Ali isto se kaže u dobrom modelu i majmun je simpatičan. Što mislim da je ekstra. Mislim da je izuzetno tačno. Jer jednostavno, koliko god mi bežali od toga i koliko god to bude je površno, jeste površno, ali nije isto, ljudi ne reaguju isto na nekog ko je sređen. Ne sad u smislu sređen, šta znači biti sređen. Ja mislim da biti sređen znači da imaš čistu kosu, da si koliko toliko normalno pristojan, tipa staviš malo šminke i to je to. Ne kao sređen za svadbu ili za u kafanu sređen. A i drugačije ljudi gledaju na tebe kad si sređen nego kad nisi. I primetila sam da, na primjer, kad sam ja sređena, onako, ne nešto preterano, ali obično, svakodnevno, da ljudi mi prečine usluge, tipa propuštaju me u red, daju mi neki papir, dok, na primjer, kad nisam sređena skroz, ljudi se neprijatnije ponašaju prema tebi. Ali uživaš u sređivanju? Da. Ponekad, a ponekad ne. Ja, na primjer, ponekad mi dođe period, sve je pitanje perioda. Ponekad mi dođe period kad mi se baš sređuju, lakiraju mi se nokti, sve, šminkam se, sve super. A onda mi dođe period kad ništa. A kaži jednostavno ništa. I to mi je okej skroz. Šta najviše voliš od garderobe? Od garderobe? Mislim košulje. Dosta volim košulje. Košulje mi je udobna nekako, sve mi ide. Tijole? Trenerke, definitivno. Trenerka stil. Nose je svi. Ne, ali stvarno. Jala, buba, kako se zove ovi sad? Što su sa kajlama? Džala, brati, buba, kareli. Ličite. Hipster trbani, idemo. Ja najviše volim čarapice. Čarapice! Da, i ja nosim različite čarapice od 7. razreda osnovne škole. To znamo svi, koji znaju Dijanu. Da. Dixi uvijek ima različite čarape, namerno ih raspari. Nije kao da nema isti, ima, ali neće. Ali neće, ne da. A da li vi znate da, na primjer, prosječna žena provede tokom svog života 25.184 sati i 54 minuta u šopingu? Samo. I ja sam iznenađena koliko malo. Od sutra mora menjamo to. Ne znam koliko je to u mesecima. Ajde uđi u kalkulator, desna ruko, da vidimo. Znači, 25.184. 184, dobro. Podeljeno na 60, je li tako, ne? To je sata ukupno. Podeljeno na 24, bravo. To je 1049, ajde zaokružimo, 1050 dana. 1050 dana? Da. Podeljeno na 30 kao meseci. Wait for it. Znali smo da nešto nije u redu. 35. Samo 35 dana, samo mesec dana. Ne, našeg 35 života. meseci. 35 meseci. Aha, koliko to? To mu dođe skoro pa 3 godine. Pa toliko, bez jednog meseca. Pa onda je okej. Da, onda je okej.
Da li vi znate za podatak, ne znam da li je tačan, da žene spremajući se za putovanje potroše više para na stvari koje kupe za putovanje nego što ih samo putovanje košta? Pa ne znam. Ja se lično ne slažem s tim, jer žene koje imaju decu, pa znaš, tu se, ne mislim samo na garderobu, mislim na hemiju, na te stvarčice koje im trebaju oko dece, da se potroši stvarno puno para, ali ja kad krenem, ne. Ne. Pa ne znam. Tamo potroši puno para. Ali za tamo ne. Znači za malo. Da se razumemo, da su dva različita pojma. I tekako dva različita velika pojma. Jole, da li si ti doživala da za vreme nekog velikog sniženja u radnji dođu histerične žene i svađaju se? Meni su to samo ljudi pričali i nisam videla. Da, naravno, to ima svakodnevno. Ozbiljno? Da. Kako to izgleda? Da kaže smo mi histerične. Da. Ne bre. Pa ne, mi smo žene, mi smo deo te populacije. Pa ali mi smo žene, pa kako to vez ima, pa nismo histerične, nisu sve žene histerične, ne razumijem. Ja želim da budem nekad histerična. Pa to je okej. Mogu sad? Ne, sad snimamo emisiju i čuti desna ruka odgovara. Desna ruka go. Ne, iskreno, sa radom u butiku dosta sam ljudi upoznala kakvi su, šta ih muči, sve žive problemi, nauke, tako da tačno znam kada mi dođe neka žena histerična. Zašto je histerična? A zašto je histerična? Pa, što ne može da uđe XS, a nosi... Pa uglavnom i toga, da. XL. Da, imaju ljudi problem. Kada dođe, ja nju pitam, sad pošto je ona krupnijeg stasa, jel te, ja sad neću njoj da kažem... Naučila si izraze da ih tešiš, a? Ja sad neću njoj da kažem 42-44 veličina je ovamo, nego ja nju pitam fino onako, izvinite, koju veličinu nosite da vam pomognem? I ona mene gleda, kaže, pa 36, a nekad i 38. Svi ako njoj dam 36-38 haljinu da ona uđe, onda će da mi iscepa, razumeš? I to je moj trošak. Bude haba. A ja to ne smijem da radim. A onda kad je odvedemo vamo za te haljine, ona se uvredi i izađe. A to dosta zavisi i od kompleksa, i od prirode, i od problema na poslu, od problema sa mužem, sa decom. Ima 1001 problem. Tako da u suštini posao prodavca nije samo da proda garderobu, nego da zna i psihologiju malo više i tako da popriča malo s ljudima da kad uđe. A pre svega, znači mene malo diraju, ali ja kada mi uđe devojka u lokal, ja prvo kažem srećo izvoli. Srećo izvoli, srećo. Ja ih već smekšam da one budu fine i da one se nasmeju i da imaju taj dobar stav i da možemo da radimo. Znači čim ona sarađuje, meni je mnogo lakše da ja njoj pomognem. Naravno, svaki prodavac ono što nudi to proda. To je malo greška kod devojaka, što one nikad ne kupe što žele, nego ono što im dobar prodavac nametne. Nije istina, ja to nikad ne kupim. Pa dobro, nisu svi isti, ali 90% kupe ono što im neko nametne. Jer ti ćeš da dođeš i mi kažeš, ja volim glohaste, onda ću ja tebi da kažem, molim te pogledaj se u ogledalo. Toliko si visoka i toliko si zgodna i ti da se sakriješ u glohastu, to jest široku haljinu i takva linija da se ne vidi, to, mislim, znači, staro dobro laskanje. Ne padajte na staro dobro laskanje. Molim vas, ne padajte na srce, dušu, ljubav i sreću. Znači, to kad čujem, automatski idem u ribarnicu da si kupim ribu. Ne, meni je to okej. Samo, to je istina i ja znam da mi par drugarice i sestara pričalo kako tako umeju da te obrlate te prodavačice vešte i ti stvarno staneš, one ti toliko komplimentima te obasipaju, jao pa prelepo ti stoji, pa fantastično izgledaš i zato je mudro da uvek vodite sa sobom sestru, majku, drugaricu, da ona sa strane stoji i onako kao odobrava očima ili kaže ne. Bilo koliko zna da kaže ne. Ljudi, ja kažem ne. Ali ozbiljno, ja se trudim maksimalno da budem iskrena. Ali ljudi... Čule smo. Nije, ozbiljno vam kažem. Znači, stvarno se trudim. U mom lokalu imate najveći izbor u Nišu, garderobe. Tako da ja za svaku osobu... Idemo jedna besplatna reklama. Stavit ćemo pip! Ne, ali 100% za svaku osobu ima sigurno nešto u našem butiku. Samo hoću da istaknem tu razliku između muškaraca i žena, u kojoj samo na izgled je razlika. Znači, muškarci nama zameraju što mi kao kupujemo stvari. Ja znam da tipa moj brat ili tako neki muškarci u mom životu smi se podsmevaju kao žene samo stvari kupuju, bacaju pare na gluposti. Pa izvini, molim ta, muškarci koji imaju pare imaju 7 automobila i
15 laptopova, kao šta, to im je neophodno. Tako da to je jedno te isto. Svako si voli nešto svoje. Tako je, i to je sve jedno te isto i ja mislim da postoji jedna zlatna rečenica, muškarci koji ovo slušaju, da zapamte to za svoje devojke, supruge. Znači, nemam ja previše stvari, nego imam premali ormar. Da, to je ona fora. Nisam ja debela, nego sam niska za svoju težinu. Amin. Ja sam stvarno niska. Ja i dalje razmišljam kako bih objasnila čoveku s lepom boje. Kako bi objasnila plavu? Meni je plava hladna boja. Ja bih mu možda dala led da drži. Pa dobro, to nije loša ideja. Zeleno bih možda meko nešto da mazi. Žuto kiselo. Jeste žuto kiselo. Ljubičasto slatko. Sivo onako tužno, dođeš i spojiš mu obrve kao. Budi tužan. A teget da plače. Teget? Ne, da se ljuti teget. Crveno bih mu dala nešto vruće, definitivno. Ili kad ti se piški. Da, dobro. A za roze? Pa nešto... Upala bi mu šamar. Da pipa cvetić. Upala bi mu šamar. Ne, nešto slatko. Ta boja boli, ne može to. Slatko da onako ti se zaplače koliko je slatko. Pa slatko bih pre dala za ljubičasto nešto, to mi je onako slatko. Dobro, meni nije ljubičasto. Za bordo slatko kiselo. Zanimljivo, ja volim bordo, bordo je cool boja. Da, više mu daš. Bordo je sjajna boja. Reci nam, Jole, sad malo skrećemo sa teme, novi trendovi za leto u Nišu 2019. Kako ti se čini? Da mogu da vam kažem, definitivno tufne. Prevladaće ove godine. Tufna je, a? Znači, Marilyn Monroe again. And again. And again. Marilyn Monroe je kralj. And again. Ja ne znam što ljudi hejtuju Marilyn Monroe i porede sa Kim Kardashian i pritom to je skroz neosnovano jer Marilyn Monroe je imala profesiju. Ona je bila glumica. Znači ona je glumila po filmovima i sad to što je ona bila seks simbol, bože moj. Hoćeš da kažeš da Kim da ovo njeno nisu filmovi? Ne. Šani, molim te, mislim, ne spori tu umetnost. Okej, izvinjavam se. Oprostite meni neukoj. Ali mora da odemo Kim Kardashian da je u 21. vek uvela u modu, da se sad malo grubo izrazim, dupe i generalno ženske obline. Generalno hranu je unela da devojke mogu da jedu. Znači ja to da i kažem hvala ti, znači. Ali, pazite jednu stvar, mislim to da, to super, ali šta god je unela, izbacila, pokazala ili ne pokazala, mi pričamo o njoj. Da, ona je postigla ono što je želela i to je to. Tako da mi želimo da vi pričate o nama, ljudi. Pričite malo o nama, slušajte nas za početak, ne morate da pričate. Verujte mi, one od pozadi su kao Kim. Šta be kao Kim? Šani, Jole, okice ti malko razređene. Šta? Molim vas, nećemo da se vređamo. Šalim se, da, ima to ona fora. Znaš kad čitaš po časopisima, pa onda kruškasto telo može da nosi ovo, jabukasto telo može da nosi ono, onda kupasto telo može da nosi ovo i okruglo telo može da nosi ono. Činjenica da ne stoje svima isto i ono što je mnogo bitno, ne stoji sve onako kao što izgleda. Tipa, ako vidiš neki komad garderobe, ovako, lep ti je, ne znači da će da bude lep na tebi. Zato mora da probate. Ja stalno insistiram ljudima da probaju stvari, jer tipa, neka haljina vam izgleda onako babski i dosadno, a kad je obučete, bomba. A suprotno tome, nešto vam izgleda super, ekstra cool, a kad se pogledate u ogledalo, izgledate kao retard. I ne padajte depresiju, nije zbog vas, zbog haljine. Tako je. Nema jedan broj, jedan kroj za sve. Osim ako se ne radi o Coco Chanel haljini, to je za sve. To je jedino što mogu svi da nosi. I starke svima lepo stoje. Da. Starke su uvek in. Jesu starke uvek in i štiklajice, najneudobnija cipela na svetu, salonke. Šta drugo reći, drage naše dame, osim oblačite se kako hoćete i ne pratite trendove. A ako pratite trendove, alal vera, pratite onda trendove, što pa da ne, i to je sve što imam da kažem na tu temu. A šta drugo reći vama, gospodi, osim dajte pare svojim lepšim polovinama, da ih ne boli glava, da nemaju bore, da vas ne smaraju i manje budu kući. I da uživaju više u sebi, a samim tim će da imaju više samopouzdanja, a samim tim će i vama da bude bolje. Da, znači sve je to uzajamno zadovoljstvo. Nema odstupanja od toga.
Živeo shopping. Živeo shopping, živale žene. Jole, kaži nešto. Jole, hvala što si bila s nama. Tako je. Devojke, prvo želim vama puno da se zahvalim što ste me pozvale. Pa nema na čemu. Drugo, da iskoristim još par minuta, jeste da reklamiram moj butik. Da vam kažem sve da... Dok se ne plati, ovo ide pip. Onda samo jedan savjet za kraj. Devojke, moda je prolazna, stil je večan. Veliki pozdrav svima. Peace and love.